I pozdrav mali čikim pilići. Danas idemo pogodi youtubera. Sa mnom je Ludi Sunđić koji će da mi pomože da pogodim youtubera. Pa ajmo da krenemo. Ja sam već 20 pre ovoga. Ili 19, ne sjećam se. Šta misliš, koji je ovo? Shop, šta? Ok, ljudi, ako ne znamo, kliknut ćemo ovdje. I onda samo ovdje. I onda ovdje. I onda mi moramo da pauziramo, da ne bismo kao rekla. I evo ljudi, nastavljamo, idemo reši pitanje. World of Pass. Nikad ne čuo. Svejedno, idemo. Da vidimo koji je ovo. Imperija. Hvala što si mi rekao. I-M-P. Mogu je bar da zamagle to imperija. Čekaj malo. Ovo nije imperija. Ne, bože moj. Ništa, idemo ovako. Kraljina. Pa nema. Al, brate, čekajte malo. Nije bilo E. Jeste svi vidjeli da nije bilo E? Jeste. Da vidimo sad koji. Koji je ovo, bože moj? Koji je ovo? Ko zna? Ništa, idemo ovako. Ovako, reši pitanje. Opet ćemo morati da pauziramo. Vidimo se u nastavku videa. I evo nas nazad napokon. Reši pitanje. TCTN Gaming. Bože mili. Ček, daj mi neko malo poznatijeg. Šta? Izvinite ljudi, ja ću ovo morati opet da preskočim. Vidimo se dok ne budem našao nekog youtubera kog znam. Ćao. Evo nas ljudi. Natrag. Mislim da je ovo Niksa Zizu. Z-I-Z-U. Niksa Zizu, evo ga. Da vidimo koji je ovo. Svi znamo koji je ovo. Ajde, pogađajte. Naravno, Kesić. Ti ne znaš nema koji je Kesić. K-E-S-I-D-Z. Kesić. Naravno. Naravno, opet ova reklama što smara svakog na ovoj planeti. Ovo je jedino mana ove igre. Ima puno reklama. Što je ovo? Mislim da je ovo krsko. Nije. Nemam pojma koje je ovo. Briga me, mrzim sada katujem pa nešto. Evo ga i ovaj Wolf neki tamo. Evo vidite. Neki Wolf pa ima ovako. Isto to ima sa Star Warsom. Napokon završilo se i idemo. Niki 13 Gaming. Znao sam da je krsko. Ali nisam znao kako. Joj, pogađajte koji je ovo. Naravno, Gliša. G-L-I-S-H-A. Gliša. Eto ga, Glisa. Mislim da je ovo, nije ovo Marija Žeža. Čekaj. Da nije. Jer ima dva slova L. Nema. Čekaj malo. Kovalska. Nije? Nemam pojma koji je ovo. Kasnije, naravno. Lea Stanković. Pa ko da ja znam te ne ženski youtuberke. Izvinite. Bože mili. Ajde aplikaciju, ajde, mrziš.
Ok, ovo je zadnji YouTuber za danas. Jedan od mojih omiljenih, to je, pogađajte ljudi, HCL HR, naravno. HCL HR. HCL HR. I to je to, ljudi, za ovu epizodu Pogodi YouTubera. Ako želite, napišite u komentar da li ovo da bude serijal ili ne. Važi? Važi. I ćao, Chicken Pilići.